Poštovani gledaoci, pratite još jednu emisiju Put do uspeha. Ja sam Branka Popović, a moj gost je akademik profesor dr. Stojan Sekulić, hirurg. Rođen je 1954. godine u Gračanici. Osnovnu školu završio je u rodnom mestu, a gimnaziju u Prištini. Diplomirao je na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Nišu 1978. godine. Posle završenih studija radi u Trepčenim rudnicima Kišnice i Novo Brdo kao lekar opšte prakse od 1978. da bi zatim prešao da radi na hiruškoj klinici. Specijalistički ispit iz opšte hirurgije položio je na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Obavljao je dužnost prodekana Medicinskog fakulteta od 1998. do 1999. godine. Bio je direktor Kliničko-bolničkog centra Priština od 2004. do 2013. godine. Autor je brojnih knjiga iz oblasti medicine kao i Gračaničke trilogije. Vas pacijenti poznaju kao izvrsnog lekara, a književnici kao vrednog čuvara kosovskih događaja i ličnosti koje ste sačuvali i zabeležili u svojim knjigama. I govorit ćemo o tome naravno u toku emisije, ali ništa manje nije bilo značajno ni vaše detinjstvo i priča o roditeljima, tačnije ocu koji je svedočio o Gazimestanu. Krenut ćemo redom, jer naša emisija je zapravo jedna lepeza oko koje se okupljaju vredni čuvari Kosova i Metohije. Dobrodošli. Bolje vas našao. Rođeni ste u Gračanici i sve do studija školovali ste se u svom rodnom kraju. Tako je, osnovnu školu sam završio u Gračanici, srednju gimnaziju Ivo Lola Ribar tada, kasnije bila Prištinska gimnazija u Prištini. To je bila jaka generacija u kojoj sam ja bio. Ja, koliko se imam saznanja, mislim, jedan ili dvojica iz te generacije, bilo nas je puno, nije završio fakultet. Znači, to je bila jedna od najjačih generacija te gimnazije. A studije medicine završio sam na Medicinskom fakultetu u Nišu, jer nisam mogao da budem primljen na Medicinskom fakultetu u Prištini zbog dvojki srpskog jezika. Što sam ja mojoj profesorici u gimnaziji rekao, pa da se Vuk Karadžić rodio u Gračanici, to bi bio književni jezik, a ja ću nastojati da svoje, kroz dalje školovanje, jer sam jezik naučio od roditelja i pričam tako kako sam naučio, a kada budem kroz školovanje ću ispraviti. Ona mi je govorila da ja ne mogu da budem ni lekar, ni pravnik, nego da jednostavno mesto prepustim nekim drugim đacima iz Prištine, a da se ja vratim da učim neki zanat. Verujte mi, na jednu godišnjicu, sad ne mogu da se setim, 10. ili 15. godišnjicu, ta ista profesorica od gimnazijskih dana, ona je bila ta koja nas je prozivala. Moj drug Turčin je rekao, mi smo svaki govorili o sebi, a moj drug koji je bio Turčin, Denis Mahmuti, inače kasnije farmaceut, i danas smo dobri prijatelji, on je u Skoplju. Ali profesorice, Stojan vam nije rekao glavnu stvar. Kaže, šta mi niste, kažem, ne znam šta nisam rekao. E, kaže, nije vam rekao, znate, profesorice, ono seljanče koje nije moglo da bude ni doktor, ništa. Jedini je, kaže, u našoj generaciji doktor nauka i docent na Medicinskom fakultetu. Onda me ona počela da gotivi, to nije znala, i uvek kad god bi me sretala, ona mi tako, eto, dičila se, to je moj učenik, ali bilo je. Gračanica, znamo kako danas izgleda, usled, da kažem, kada su Srbi proterani iz Prištine, sada sve više zauzima primat na tom centralnom Kosovu. Kako je tada, u vreme vašeg školovanja, izgledala? Pa, jedno da vam kažem, ja sam bio u nekoj vlasti pred rata i uvek sam govorio, Gračanica je centar sveta. Svi su mi se smejali, ali ja sam imao neki predosećaj. Znate, ono se obično kaže daleko od očiju, daleko od srca. Ja moram da vam kažem, sve ono što je u srcu nikada nije daleko od očiju. I meni Gračanica nikada neće biti daleko. Gračanica je mesto pored Prištine koju su malo i političari posle Drugog svetskog rata, kao i ostala srpska sela, stavili u zapećak. Ukinuli su im 59. godine Srez Gračanački i opštinu Gračanicu i onda je to postala mesna zajednica Skupštine grada
Prištine, a onda nisu se ulagala sredstva za razvoj Gračanice. Sada se ta Gračanica malo razvila, ali ja sam i u mojim knjigama napisao da se vodi računa. Jer kad sam počeo da ih napišem, onog trenutka kad su srušili centralnu zgradu u Gračanici, koja je bila simbol i kulture, simbol zdravstva, simbol pošte, simbol, sve je tu se dešavalo u toj zgradi. I književnik Popović Ratko je molio tadašnjeg gradonačelnika Gračanice da ne ruši tu zgradu, da ima prostora da napravi opštinsku zgradu. Međutim, znate onu filozofiju Albanaca, oni ruše sve zgrade novo, da ništa pre njih nije postojalo. Sve su oni izgradili. A ta opštinska zgrada Gračanice, ta opština Gračanica, mnogi ne znaju, ona ne postoji opština Gračanica, ali u sastavu, po planu Martija Thesarija, u sastavu Republike Kosova. Nije u državnim institucijama. To mnogi ne znaju. Jeste gradonačelnik Gračanice je Srbin. I tu rade u mahom Srbi. Ali ona nije u sastavu. Sada država Srbija hoće da prebaci neki pare Gračanice. Ona ne može na taj račun. Nego u Gračanici sada postoji još uvek privremeni organ Skupštine grada Prištine i preko njih se vrše te transakcije. Znači, ljudi ne znaju da je Skupština opštine Gračanice sada i njen gradonačelnik su rade pod ingerencijama takozvane Republike Kosovo, odnosno rade onako kako premijer kosovskih institucija nalaže, a ne kako srpski premijer. To ne znaju. Govorit ćemo i kasnije i kroz vaše knjige o samoj Gračanici, ali da kažem da ste ljubav prema otadžbini, da su vam tu ljubav pokazali i nasledili ste od roditelja i vi se posle završenog medicinskog fakulteta Univerziteta u Nišu vraćate na Kosovo. I ima jedna zanimljiva priča, odnosno činjenica vezana za vašeg oca. Pa, da vam kažem, ja sam se vratio, moje školovanje i moja želja je bila da budem lekar u rudniku Kišnica, Ajvali i Novo Brdo, Trepčinim rudnicima. To mi je bila želja. Ja nisam učio fakultet i jurio prosečne ocene da bih bio univerzitetski nastavnik. To mi nikako nije padalo na pamet. Ali, eto, ja bio sam dobar đak. Ja sam studije medicine shvatio kao da je to srednja škola i svaki dan sam učio. Znači, 10. oktobar 73. 12. oktobar 78. 5 godina i 2 dana sam studirao. Sticajem okolnosti i bio sam stipendista rudnika, ja sam odmah završio, u četvrtak sam diplomirao, u petak sam se javio, u ponedjeljak sam stupio na posao. Jer malo je lekara tada bilo, 78. godine. Sticajem okolnosti, otvorio se konkurs, ja sam prešao na hirušku kliniku, pružila mi se šansa, prilike, jer ja koristim ono geslo, nema propuštanja prilika, nema doći će bolje vreme. Svako vreme nosi svoje breme, prema tome nema u nekom drugom vremenu, nema neko drugo vreme, kad dođu neke godine, kao što su moje sada, pa kad svedete to životno iskustvo, onda kažete, pa gde vam je to prošlo, gde ste propustili? Tako da svaku priliku ili svako vreme trebate koristiti. Ja sam u svom školovanju i uopšte u svom detinjstvu, u svom izrastanju i uopšte u životu, do kraja života imao veliku podršku mojih roditelja, mada je moj otac, koji je bio građevinski poslovođa, interesantno kako je on i pravio spomenik. On kao mlad čovjek je bio u partizanima. Međutim, 46. godine, 45. godine, tu imate i dokaze u mojim knjigama, kad su partizani išli da seku badnjak, sve je bilo okej, 46. je zabranjeno. To samo Srbima je zabranjeno. Moj otac je rekao, ne, ja hoću da slavim Božić. I on se jednog dana na nekom partijskom sastanku 48. godine tu u Gračanici izjasnio za Staljina. Jer svi su bili za Staljina. Ali kad na pravo mesto imate pravog čovjeka, bio je neki Dimitrije iz Sušice koji je bio predsjednik Svjetskog odbora, on je sutra dan rekao, dojčine, prek sutra je veliki sastanak,
tog Sreskog komiteta. Samo je prošao i rekao mu, gledaj kako glasa Bora. I moj otac je to shvatio. I kad je Bora podigao ruku, i on je podigao da ga ne bi kao mladog, jer imao 24 godina, slali na Goli otok, oni su ga poslali u Loznicu i on je u Loznici bio jedan od graditelja fabrike viskoze, znate da je u Loznici. I to počeo od toga da je na leđima nosio samar, znate šta je samar, i cigle u njemu, do toga da su ga prepoznali dvojica majstora koji su radili Mađari. I on je od njih bio prvi mi je dostavljao ciglu, onda od njih naučio za dve godine perfektno zanat. I kad se vratio u Gračanicu, on je, znate, od ćerpiča, napravio ciglu, znao je kako se to radi i moja kuća je sazidao prvu kuću u Gračanicu od cigle, pečene cigle. Pa je onda bio, završio za, doškolovao se, je bio mlad čovjek za kvalifikovanog zidara, za visoko kvalifikovanog građevinskog poslovođa. On je u Kišnici u jami izvodio najteže u oknima radove jer je bio sposoban. On je podizao najteže stubove, srećete, možda znate, ali vaš sigurno znaju, žičara koja je bila Novo Brdo, Kišnica koja je prevozila rudu. Ni inženjeri se nisu usuđivali da dižu te stubove, ali je moj to otac uradio jer je fenomenalno znao znao tu građevinu. Elem, kako je to došlo da se gradi spomenik? Do 42. godine bio sasvom drugog izgleda spomenik na Gazimestanu. 42. godine su taj spomenik Albanci srušili za vreme rata. I 50. godine, kada je Josip Broz Tito došao u Gračanicu i u Gračanici pitao, samo je on ušao u crkvu, dok su partijski drugovi Ranković, Jovanka Broz i ostali, Minić, stajali i van dvorišta Gračanice, on je pitao, o sad ćete da me vodite na spomenik kosovskim junacima? I su rekli, pa mi nemamo taj spomenik. Kaže, kako nema? Pa srušili su ga, kaže, tokom Drugog svjetskog rata. Onda je dao nalog da se podhitno napravi spomenik kosovskim junacima na Gazimestanu. Taj spomenik je rađen 52. i 53. godine i do 2010. dok je moj otac bio živ, bio je jedini živi graditelj. Naravno, on je odmah dobio nalog partije da ide da bez obzira što nije bio partijski čovjek ili radi u rudnik prebačen, pa su onim brdima iznad ona čuka gde je onaj kamenolom. Tu su tri dana vadili kamen i klesali, a onda su dva dana išli, oni iz Gračanice biciklom išao na Gazimestani zido, taj spomenik. I on je bio, eto, kaže, pre 13 godina jedini živi svedok zidanja tog spomenika, što mu je bilo čast, a bio je mlad i uvek se dičio s time, a ja se i danas ponosim. Ja se stvarno ponosim mojim roditeljama i majkom. Moja majka imala 8 razreda osnovne škole, ali bila je jedna tiha, blaga žena. Mudre su to žene bile. Ja nikada se neću da zaboravim njene promrzle ruke na pijaci, a ona zadnji dinar meni daje da ja odem da studiram u Nišu. Pa onda ajde vi nemojte da učite, ako i malo imate. I vaspitanje čovjek nosi iz kuće. Još nam je važno da nam kažete, budući da ste odmah dobili posao u ambulanti rudniku u Novom Brdu, kako je to tada izgledalo? Ambulanta, pa rudnik je imao ambulantu u Kišnici, u Ajvali i Novom Brdu. Ja sam, sticajem okolnosti, šefa tadašnjeg prebačen u Novom Brdu i u Novom Brdu sam radio jedno 3 meseca sa rudarima. Ja sam, znate, prvo što sam uradio, ja sam sišao u 6. horizont u Novom Brdu. To je 600 metara dole. Da vidim gde ti ljudi rade. Kome ja to trebam da dam bolovanje? Nisam znao. Opominjali, dao mi je neki magacioner, mi je dao, doktor, uzmite rukavice pored onog dela. Ja kažem, šta će mi? Tek kad sam sišao u jamu, vidio sam šta će mi te rukavice. To je mukotrpan posao, to je i dobar dan i doviđenja živote. Vi ste 600 metara tamo, ne možete ljude da prepoznate, oni su garavi, vrućina. To je strašno. Ali ja sam znao, kad ga pitam, gde radite na tom i tom horizontu, šta radite, za rudara sam uvek bio spreman. Iako mu treba bolovanje, iako mu ne treba bolovanje. Tako da sam radio jedno 3 meseca, izašao je konkurs u Prištini. U Prištini sam ja posle došao na hirurgiju, bio sam primljen. Posle 18 godina je primljen Srbin na hiruškoj klinici u Prištini, iako je direktor bio Srbin. Znači, 18 godina, ne znam. Ja sam posle 18 godina
a mnogi su Srbi u to vreme odlazili. Primali su se, tada je ono važilo pravilo 6:1, 10:1 i tako dalje. Ja sam tada na tom konkursu ispunjavao sve uslove. Tu sam dobio specijalizaciju iz opšte hirurgije i... To hoću da vas pitam, da se vaša specijalizacija odvijala u dva grada, u Beogradu i Pragu. Ja sam u specijalizaciju, tada je bilo da se specijalistički, zadnja godina specijalizacije, hirurgija je trajala, opšta hirurgija 4 godine, ja sam 3 godine bio u Prištini, na klinici na medicinskom fakultetu u Prištini, a zadnju godinu sam bio na drugoj hiruškoj klinici u Beogradu i polago 6 meseci pre roka, jer je pokojni profesor Vujedinović tražio od mene, sposoban si, daj da položiš ispit. Ja sam polagao 6 meseci pre roka specijalistički ispit, završio opštu hirurgiju. A onda sam konkurisao i ja sam u Pragu sam završio subspecijalizaciju iz abdominalne hirurgije kod profesora, akademika profesora Vladimira Balaša, jednog divnog čoveka, i probao sam dugo vremena u Pragu. Koliko je to vredelo? Pa mnogo je vredelo. Oni su imali sjajnu hirurgiju. Ja sam već bio donekle, jeste da sam bio svega 3 godine od specijalizacije, ali sam puno znao, prišli se puno radilo. I onda mi je još više dalo neka saznanja. A od ovoga gospodina Balaža, akademika, sam mnogo toga naučio i uopšte Česi su imali i imaju izvanrednu. To je u suštini nemačka hirurgija. Imali su izvanrednu hirurgiju, tako da mi je to mnogo pomoglo. Ja sam posle bio najpred u klinici u Hamburgu, tako da sve to je činilo da sam ja samo dobio samopouzdanja, a osnove hirurgije, to moram da spomenem, naučio me profesor Dušan Bulajić. Ja mu nikada neću biti. On je pokojni, svi su oni pokojni, ja sam im večito zahvalan, i profesor Moračić, ali najviše u hirurgiji mi je dao profesor Bulajić, koji je bio jedan vrstan praktičar, izvanredan manuelac. I ja sam od njega naučio. I svi me pitaju, i stalno i danas me pitaju, kako sa tolikim rukama na jedan konac, na onako mali rez, izvadiš slepo crevo. E, to je tehnika koja treba da se nauči. Koliko ste to znanje što ste stekli u raznim hiruškim centrama Evrope mogli da primenite kod nas? Pa moglo je da se primeni. Mnogo je da se primeni. Počela je da pristiže i aparatura, da se snabdeva, i kada smo opremili medicinski fakultet, kada smo mogli da, ja sada slobodno mogu da kažem da je ta generacija gde sam ja bio najstari sa 43 godine, da je ostala i ljudi koji su dolazili i oprema koja je stizala, mi bi bili sad jedni od vodećih klinika u zemlji, ako ne i u regionu. Međutim, došao je taj nesrećni rat, taj zapad koji nam i danas diše za vratom, i nas su razjurili sa klinike. Svo svoje znanje uložili ste i doprineli da medicinski fakultet u Prištini dobija najbolje ocene. Bili ste šef katedre za hirurgiju, prodekan za zdravstvo i specijalizacije, na hiruškoj klinici načelnik odeljenja i, čini mi se, još neka rukovodeća pozicija. I kako pamtite taj period? Pa to je period kada smo mi imali sve na raspolaganju i dali u razvoj medicine na Kosovu i Metohiji. Ja kad sam počinjao, ja moram da kažem, kad sam ja počinjao hirurgiju, mi nismo imali skener, mi nismo imali ultrazvuk, nismo imali mnogo što šta, ta laboratorija i pregled. Ali su moji učitelji imali veliko iskustvo, ja sam od njih učio. Ja i danas govorim, gledajte i gledajte bolesnika od kad vam uđe na ulazna vrata, kako seda, kako leži, gledajte ga u oči. Ja sam to, moje iskustvo, tu priču pričao studentima, ali mi je posebno drago da sam to ulio mojim ćerkama, jer moje 2 starije ćere su lekari, i to vrsni lekari. Jedan je pedijatar, jedan je, evo, juče položila su specijalistički ispit iz endokrinologije, internista endokrinolog. Sve 3 ćere su mi, ova 3. ekonomista, oni su doktori nauka, specijalisti, subspecijalisti. Ja se njima stvarno ponosim. Ali da ne zaboravim, neću da zaboravim, tu decu koju smo vaspitali,
pre svega za jednu zdravu porodicu. Uspeh je, znate koje su tu porodice žena? Moja supruga koja je završila Akademiju umetnosti muzički odsek, ona nije, i ona je bila nastavnik na Univerzitetu u Prištini, ali oboje nismo mogli, dogovorili smo se, ona je tako je najviše doprinula da imamo tako zdravu i dobru decu, da su uspešne, ja im samo želim zdravlje. Ja imam sada i petoro unučadi, imam jednu princezu i četiri princa koji sa velikim uživanjem deteka gleda i sada mi je to najveće uživanje da ih pratim i da ih gledam i da uživam u njihovom uspehu. A moje čere njih vaspitavaju onako kako smo mi njih vaspitavali, da budu, da se prirodno ponašaju, da ne dozvolimo da se ova pošast koja dolazi sa zapada uvuče i u našu porodicu. A jeste vi uticali kada su ćerke birale medicinu ili su same izabrale? Budući da uglavnom očevi ili majke baš ne, zbog tog teškog rada ne savjetuju decu. Pa vidite, kad smo u Prištini ja sam govorio, pa dobro bi bilo bar da jedna uzne medicinu. Zbog sve literature koju sam imao okupneo. Međutim, dođe vreme, Albanci su razbili stan, uzeli sve, odneli, mi smo izašli iz Prištine sa dve torbe, pod veoma teškim uslovima. Ali stekli smo sve. Sad, s torbama u rukama, mi smo došli u Novi Sad, sad imamo sve. Ćerke su se udale, najbitnije je da su se školovale, da su postali dobri stručnjaci, da su dobri ljudi, vredni, i ja u njih uopšte ne sumnjam. Otac samo s njima možda se ponosi. Postigli smo sve uspehe. Aleksandra je govorila da će, da najstarija ćera je govorila da će da uzme arhitekturu. Međutim, kad smo došli, ona je u Novom Sadu završila četvrtu godinu gimnazije Zmajovinu, onda je on, ja se pitao, jel ti, kad je kretela, jel ti stvarno odlučila da upisaš medicinu? I ona je našla sebe tu. Andrijana je htjela medicinu. I ona. Moje su ćerke polagale i na Beogradskom, i na Novosadskom univerzitetu su položile prijemne ispite. One su, moje sve tri ćere su bili Vukovci, bili đaci generacije, studenti, tako dalje. Jer ja sam njima govorio, vidite sine, ako imate prosečnu ocenu iznad 8, ja mogu i da vidim negde da poguram na fakultetu. Ali ako imate ispod, ja moram da im negde u nekom domu zdravlja. A ono što je bitno, rekao sam, kao što sam ja učio, ne da budem univerzitetski nastavnik, nego sam učio, sutra ćete da upropastite svoju porodicu ako ne znate. To ja govorim i studentima. Vi ne učite za bilo koga, nego sutra da lečite svoje. I oni su bili stvarno izvanredni đaci. Ja nisam do skora znao da je ekonomski fakultet u Novom Sadu, a ne da znam gde je fakultet ekonomije na univerzitetu u Bolonji, državnom univerzitetu, gde je moja Tijena završila master i doktorske studije. Mislim, kako da im pomognem? Ja nikada nisam mojim čerkama, bio sam univerzitetski nastavnik, nisam imao razloga da im pomažem. One su učile. Ja sam se samo dičio kad su mi nastavnici, kad sam se sretao njihovi u Novom Sadu, govorili, jao, Stojane, što su ti ćere divne. Ali su znale. I evo sad su vrsni lekari, imaju puno posla, bolesnici ih traže. Gde ćete veću sreću? Ali su temeljite. To je važno. I one što rade, to je prvo da prime bolesnika, da ga pregledaju, a onda dopunske metode. A ne što se sad u većini radi, što sam ja do skora dok sam radio govorio. Čim uđe bolesnik, on odmah piše ultrazvuk, laboratorija, skener i tako dalje. Nije to. Pogledajte, gledajte ga. Gledajte, nije on došao džabe da vam kaže. Ako znate, vi ćete odmah postavljati. Ja sećam, evo da vam ispričam u Novom Sadu, kao glavni dežurni, ja sedim na prijemnom i ulazi čovjek i kažem, ovo perforirao ulkus. A mlađi kolega koji je bio taj podrumski, koji je pregledao specijalista, sada je profesor i tako dalje. Otkud vi profesore to znate? Dobro, rekao, ajde mu nekad ga slika trbuh. Pogledam ja snimak. Znaci za perforaciju. On ga je još pet puta slikao. Ja mu nisam pravio problem. Šesti put kad mu je dao gastrografin, kad je vidio da je želuca curi. Profesore, ono je stvarno perforani ukus. A kako ste vi to znali?
A ja mu kažem, e, vidite kolega, da sam ja gazda ove klinike, a vi 6 snimka trošite, ja bih vas sad pozvao, uručio sve što ste zaradili, uručio im rješenje, vi ne bi radili na ovoj klinici. A sad ću da vam objasnim. Gledajte i gledajte kod ove bolesti to, to, to. Pa meni to niko nikad nije rekao. Pa možda nikad niste ni pitali. Znači, klinički pregled i to je, ja to stalno pričam kao univerzitetski nastavnik i stalno pričam i drago mi je da i moje ćeri su to prihvatile i slažu se sa mnom. Treba ljude gledati, posmatrati. Jer ga je neka muka dovela kod lekara. U razgovoru sa vašim kolegama sam negdje čula da se sve manje studenata opredeljuje za hirurgiju. Da li je to tako? Pa, ja bih rekao da se ne opredeljuje manji broj, jeste i manji broj, ali svi bi htjeli da budu hirurzi, ali da ne idu u operacijnu salu. Baš zbog toga. Da ne idu u operacijnu salu. Mi imamo tih. Ja neću da spominjem. Znaju ljudi koji budu gledali ko su ti ljudi. Život hiruškog bolesnika se određuje u operacijnoj sali, ne ni u intenzivnoj, ne pocenjujem, ne ni na odelenju, nego tamo, tu se dešava ono, znate ili ne znate, to je hirurgija. Oni bi svi hirurg, znate, kad kažete hirurg je na čelu tima, svakog tima, ali morate i da znate. A ljudi bi da budu profesori, ima tih profesora hirurgije koji, verujte mi, ništa ne znaju. Ali tu su desu. Ono što je važno za pacijente na centralnom Kosovu, o Kosovskom Pomoravlju, Sireničkoj župi, Metohiji, jeste da ste obnovili rad kliničko-bolničkog centra Priština u Gračanici 2004. godine. I to je tada bilo izuzetno važno. Tako je. Ja sam obnovio rad kliničko-bolničkog centra. Tada sam došao za generalnog direktora, povukli su me jer ja sam imao radno angažovanje i bio sam pred odlukom da apsolutno pređem u kliničkom centru u Novom Sadu. I onda su postavili za direktora, Vlada Republike Srbije me postavili za direktora. I ja sam dole napravio kliničko-bolnički centar gde se za vreme mog mandata, taj mandat je trajao skoro 10 godina, jednu deceniju, tražilo mesto više. I u porođenoj sali i u hiruškoj sali. Prvo što sam uradio, doveo sam sve nastavnike da rade. Država Srbija je dala 200% platu da lečimo taj narod dole, a ne da se šetam. Ja sam to veoma ozbiljno radio. I to su bile moje najveće zamerke od kolega, jer sam tražio ili dođete da radite ili nema para. A plate nisu bile male. Ono što je katastrofalno, što je Srbija davala 200%, da se čuva sistem Srbije, a mnogi su uzimali nešto iz kosovskih institucija. Tako da oni mogu da mašu, Albanci kažu, mi smo finansirali, vi imate platu, ogromnu platu, da eto sad kažem u tom periodu, plata nijednog lekara 200% nije bila ispod 3,5 do 4.000 evra. A vi za 200-300 evra ste morali da uznete. Neki su htjeli pa da crknu ili da uzmu. No, Beograd nije to sprečavao. Oni su uzimali, a ja sam tražio da se radi. I radilo se. I radilo se. Bio sam na čelu tima. Znao sam svoj posao. Verujte mi, u jednom trenutku da smo imali više porođaja, više operacija nego što je imala Kosovska Mitrovica. I uvek se tu negde... Sve koja je imala sve parametre, sve. Čak sam jedan doživeo. Živo da mi se kod ministra kaže da ja lažem sa porođajima. Ja sam rekao ministru, evo idite dole u Gračanicu, matična služba postoji, pa vidite. Ja ništa tu ne mogu jer sva se ta deca upisuju. Bili su ljubomorni jer znate, ti ljudi koji su radili u kliničko-bolničkom centru, sada je većina još uvijek radi, bolesnik ne gleda zgradu, ne gleda objekat, jeste, to je sve značajno, ali on traži stručnjaka. To je bio jedan težak period. Mi smo radili, završavali porođaje i operacije pod svećom, pod lampama. Znate kako je bilo? Nema struje. Ali smo završavali. Ali to su bili ljudi koji su znali posao i koji znaju posao. Čak su iz regiona Kosovske Mitrovice dolazili, počeli kod nas da se porađuju, ne samo iz Gnjilanskog i Štrpca, nego radilo se.
jeste da je bilo onako skučeno, ali žene su same tražile upravo zbog tih stručnih lekara. Ljudi koji su tu radili, a oni su bili stručni. Verujte mi, pod svećom, pod baterijskom lampom on završava ili operaciju ili završava porođaj. Ja sam tu bio stalno sa njima, bio podrške tamo gde sam trebao, kad je u pitanju bila hirurgija, pa i na ginekologiji da uskočim u operacijnu salu. Kao najiskusniji sam ulazio, ali su to ljudi koji su stvarno su plenili, koji su radili. Neki su bili ljuti na mene što su morali da dođu da rade, ali moralo je. Država plaća da se pomogne. Ja ne znam sada kako je. Dole najmanje mogu da govorim, ali ono kad odem da vidim, bio sam. Džabe što država daje para kad te ljude nema ko da leče. Uradili ste oko 15.000 operacija, ako se mogu izbrojati. Tako je, pa tako je. To je po nekoj mojoj evidenciji. Oko 14.500-15.000. Pa, evo, ja sam 98. godine, zapamtite taj podatak, imao 985 operativna zahvata za tu godinu. U Prištini kad smo bili. Pazite, samo operacija, bez asistencije. Nismo izlazili sa, nije nas bilo. Radili smo. Bio sam mlad, jak. Zbrinjavao sam narod. Ja sam znao po 11 bolesnika, što izjutra 5 u redovnom programu da operišem, što popodne 6-7 da operišem na dežurstvu. Ja uđem u salu i samo kažem, davaj, idemo. I hvala Bogu, imali smo velike uspehe. Ljudi su učili, bili smo, da smo ostali, bili bi vrhunac. Šta to hirurgu daje snage? Pa, pazite, vi... Najveće mi je zadovoljstvo kad vi čovjeku spasite život. Nema 5 miligrama, 10 miligrama. Znam da će neki biti ljuti. Nema. Znate ili ne znate. Kad vam dođe povređen, kad vam krvari, nema kuknjava. Kad vam dođe sa perforacijom, kad vam dođe sa karcinomom, nema kuknjava. Vi ste tu da bi mu rešili to pitanje. I kad to rešite, kad bolest... Sniku otklonite bol, kad mu spasite život, vi ste tada i najsrećni. To je velika stvar. Produžiti čovjeku kod malignih obolenja jedan dan, jedan mesec, jednu godinu, a ne 5-6 godina, život je mnogo znači. I to je neka snaga koja kod ljudi koji žele hirurgiju, koji žele da pomognu drugima, ne znam, crpi se iz, kažem, samo uz Božju pomoć. A sećate li se prve operacije? Pa, kako se ne sećam prve, malo drhte ruke, ali se stiče iskustvo, radom. Nisam izlazio iz sale. A Bog me ste imali od koga da učim? A imao sam i od koga da učim, ja sam učio. Ja nisam posle dežurstva trčao kući. Tu sam išao u operaciju u salu. Znao sam sa mojim pokojnim šefom da do 6 izjutra radimo. Ja odem da predam dežurstvo, on kaže, čekam te u salu. Ja kažem, ne mogu više, šefe. A on kaže, legni na ona kolica. Gde je sad on od mene, 30 godina stariji, može, a ja ne mogu. Sada je to retko, sad to mlađi neće. Sad to mlađi jako. I ceo dan operišemo, idemo, radimo. Ako hoćete da budete stručnjak, ako hoćete da znate, jer kod mene najbitnija stvar je bila uvek i sada, da ja ne pogrešim, da mu ja ne doprinesem pogoršanju njegovog stanja. A ako uspijem da ga spasim, to su, što sam uvek u većini slučajeva i uspevao, pogotovo u ratnim slučajima, jer metak ne bira, šarpnel ne bira, on kida ino što vi nikada možda ne bi pomislili da možete da to presečete, ali to su sva iskustva, to iskustva. Jeste mladi ljudi, ali vi pogledate kako se to posle, postoperativno pratite, ako hoćete da pratite, ako ste zainteresovani. Ja sam objavio preko 150 stručnih i naučnih radova, baš onda kad sam i bio na vrhuncu svoje moći, kad sam mogao to da radim. Napisali ste i izdali knjige vezano za vašu struku. Tako je, ja sam napravio knjigu, pa prva knjiga je bila iz moje doktorske disertacije, to su metode hirurškog lečenja. Obstrukcija debelog creva. Pa onda su mi, zamolili su mi moji profesori Dragan Stevović iz Beograda i pokojni Obren Popović, oni umro internista koji su mi bili u komisiji, da napravim knjigu o slepom crevu. A onda sam ja rekao, slepo crevo.
Dve godine sam ja skupljao materijala i napravio sam, koje je doživjela nekoliko izdanja o slepom crevu, napravio sam knjigu koji je jedan, kaže, možda i atlas, pitanje i odgovori, abdominalna hirurgija koja je jako, koja više nema tog tiraža, nema ni ovih knjiga. O karcinomu dojke sam učestvovao sa kolegama, tako da, eto, ne znam, da, možda još nekih knjiga. Volio sam da pišem, u Srpskoj enciklopediji sam pisao o bolnicama na Kosovu i Metohiji, o hirurgiji u Srbiji sam pisao o hirurgiji na Kosovu i Metohiji, tako da sam uvijek bio aktivan i ostavljao podatke i dokumente za potomke. Kad smo već kod napisanih knjiga, da se nadovežemo i na vaša značajna dela i pomenuću najpre delo Kosovska hronika Tomislava Sekulića, koje ima 4 dela i želim da nam kažete ko je Tomislav Sekulić. Pa Tomislav Sekulić je bio rudarski inženjer, prvi inženjer, čovjek koji je završio u Gračanici fakultet, potom je direktor Kišnice, Trepče i od 1981. godine jedan od najznačajnijih kosovskih političara. Čovjek koji je bio uvažavan, ako mogu da kažem, koji je bio osporavan, koga su, tako reći, da imao padove, ne svojom krivicom, ali velike uspone. Čovjek koji je realno sagledavao kosovsku krizu, koji nije hteo da ode sa Kosova i Metohije, čovjek koji je govorio kroz svoje intervjue, kroz svoje diskusije, šta treba činiti da Kosovo i Metohija ostane u sastavu Srbije. Neki su ga čuli, neki nisu. Ja sam u toj knjizi sažmo. Ona se deli na 4 dela jeste, nekako. Sažmo od njega i ostavio da pokolenja vide da su bili postojali drugi ljudi koji su znali, ali pametni ljudi se retko kada čuju. On je i ostavio knjigu Seobe kao sudbina, koja je u toj knjizi data, gdje su svi podaci koji ne mogu da se pobiju, tačni, o naseljavanju na Kosovu i Metohiji i iseljavanju sa Kosova i Metohije iz tih krajeva, koji je bivši predsjednik tadašnjih, on je to izdao 94. godine, pre smrti, tako je želao, dao sve smernice. Tadašnji predsjednik je zabranio tu knjigu, a onda je tražio da mu je pošalju u Hag da bi mogao da se brani. Ja sam tu inkorporirao, tu su njegovi intervjui, njegovi govori, njegovi zapisi. Ja sam sve to sklopio u jedno i za neka buduća pokolenja. Ako neko bude hteo da čita, on tu može i da nađe kako se izvući iz Kosova, iz ove kosovske, iz tog kosovskog vrtloga, ali da to budu ljudi časni, čestni i pošteni koji hoće to da rade, a ne iz bilo kakvih pobuda. Jer Tomislav Sekulić je bio čovjek koga nije interesovala fotelja, koji nije imao dlake na jeziku, niti ga interesovala fotelja, niti funkcija, niti novac. Nepodmitljiv. Tomislav Sekulić je vaš stric. Tako je. Tomislav Sekulić koji nije imao dece, nije imao poroda, posvetio se, čovjek koji nije bio dnevni političar, nego političar, analitičar. I kad uzmete da ga pročitate, onda shvatite zašto i gde smo i pogrešili, šta smo sve mogli da uradimo i šta sve možemo da uradimo, ja sam to, ali stavio na papir sve ove 3 knjige koje sam uradio, radio sam 12 godina, ostavio sam dokumenta, jer bez dokumentacije sve ono što nije zapisano nikada ni nije bilo. Knjiga o kojoj smo govorili je deo Gračanačke trilogije i koja obuhvata još i 2 objavljene knjige, Gračanica 2015. i Gračanički srez 20. i 21. vek 2019. O čemu one govore i zašto je baš bilo potrebe da se i ove 2 knjige napišu? Evo, ja sam to rekao na zadnjoj promociji knjige Tomislava Sekulića, jer mnogi pitaju otkud ja kao hirurg
pa sam to pisao. Ja sam istoriju uvek voleo, imao sam peticu i u gimnaziji i tokom školovanja, ali voleo sam. Jednostavno i danas volim istoriju. Jednog dana kad sam 2010. godine, juna meseca, ja sam otišao za Novi Sad, bio sam, ja sam bio tada još direktor, otišao sam za Novi Sad, posle zadušnica. Ta centralna zgrada u Gračanici je bila tu. Ja kad sam se vratio u ponedeljak, zgrade nema. Pričate o žutoj zgradi. O žutoj zgradi. Te zgrade nema. Ja sam bio zaprepašćen. O čemu se radi? Znači, za dva dana. Kaže, došli u subotu popodne. Šiptari sa teškom mehanizacijom srušili. Ništa nema. Nema ni materijala, sve čisto. Ja sam poslao od ljudi koji su snimili, dobio slike, ima slike u knjigama, kako se ta zgrada rušila. Bez obzira što su molili, rekao sam, da se ta zgrada ne ruši, da ostane kao muzej i tako dalje. Ja sam tada shvatio da će sve da se sruši. Da je krenulo. I onda sam sebi postavio zadatak da skupim što više dokumentacije i da stavim. Da je bilo. Pa vi sada kad uzmete moju knjigu, pa kažete, odete u Gračanicu i kažete, a čekaj, gde je ova zgrada? Pa nije bilo, kako bre ljudi, nije bilo. A ovo slika. Gde je ovaj dokument? Ja sam napravio u Gračanici tu rodoslov, porodica, ko je kad došlo za sve Gračančane do 2014. 15. godine. Kad sam tu knjigu završio, onda sam prešao na Gračanački srez, koji je funkcionišao do 59. godine. I onda sam sva mesta obišao i pravio ličnu statistiku koja je zadnji put rađena 32. godine. Mislim, naš čuveni antropolog Urošević je to radio. Od tada, od 32. godine, ja sam napravio koliko porodica i koliko članova svaka porodica ima i koje su porodice u Gračanici. Imaju jednu istu statistiku. Sve što sam mogu u tom mestu da skupim, šta je nekad bilo, šta sada, da li postoji dom zdravlja, da li postoji vrtić, da li postoji škola i tako da. Sve sam to slikao i stavio sam značajne ličnosti tog mesta koje su doprinuli za taj razvoj, koje su mi meštani sugerisali. Ja sam tražio od njih, oni su mi dali njihove predloge. Tu ima vidite kako značajnih ličnosti koji su bili ne samo za to mesto, za Gračanački srez, nego i u državi Srbije koji su bili značajne ličnosti. Vi ste, molim vas, iz Donje Gušterice imali Stanoja Aksića, koji je 65. godine bio doktor pravnih nauka. Stanoja Aksić, koji je Titu imao u knjižicu, originalni njegovi zapisi, rekao ne, ne dve Koreje, Srbija i Kosovo. On je na sednici o amandmanima, pod čudesnim okolnostima, stradao. On je na sednici o amandmanima za Ustav 71. godine, 70. godine. Sednica je bila prekinuta. Popila se kafa, on je posle popijene kafe izašao za govornicom, pao i umro. Čudnim okolnostima. Čudno su to neka vremena bilo. Pazi, imali ste takve ljude. Imali ste iz Donje Gušterice Petkovića, Novicme, koji je bio najveći poznavalac poezije, srpske poezije 20. veka. Pa vi kad pitate u Gušterici tamo, ko je Novica Petković, ne znam. Ali on je bio čovjek koji je otišao rano za Sarajevo, pa i Sarajeva za Beograd i tako dalje. Jeste tog mog strica Tomu Sekulić. I da ne nabrajam, ja sam tako te ličnosti koje su bile u tom srezu, sve sažmo i stavio, da se zna. A ove sada mlađe generacije, da se ne zaborave one stare. Ili ste imali Stojana Kapitanovića koji je bio urednik Carigradskog glasnika za Tursku. Mislim, to ne možete da prenabregnete i da te ličnosti zaboravite, da se zna ko je bio, ko su bili učesnici. Ja sam dao u Gračanici u Balkanskim i Prvom svjetskom ratu. Upravo otac Tomislava Sekulića je bio jedan učesnik tih ratova i tako dalje. Odakle Sekulići potiču? Pa evo, po onome što sam ja u knjizi napisao, Sekulići su neposredno pre, što mi je ostalo strica, Seobe, 1690. godine, otišli u Hercegovinu ili Staru Crnu Goru. Pobegli od turskog zuluma. A onda su, 100 godina kasnije, jedni otišli put Vojvodine,
drugi put Crne Gore, pa su se zadržali u Nikšiću, pa iz Nikšića napravili zulum i otišli u crnogorski Kolašin. Iz crnogorskog Kolašina su prešli opet u neki, urađena neka, neki zulum, prešli u Ibarski Kolašin jedni i tu je jedna porodica napravila neke zavrzlame, da tako kažem, pa su promenili prezime i Grigorije Božović, znate ko je da. Grigorije, je i Sekulića. On je Sekulić, njegova porodica je promenila u Božović, u Ibarskom Kolašinu imate puno Sekulića. A jedni su odatle otišli u Donji Polog kod Tetova, iz Donjeg Pologa u Gračanicu, i moj čukun deda iz Livađe, u Livađe, a moj čukun deda je posle vratio se ponovo u Gračanicu i u Gračanici su ostali. Jedna porodica je iz Livađa otišla u Sekulić u Lapljem selu, to su Nedeljkovići, jedna je otišla u Prilužje, to su Popovići. I to je ta geneza Sekulića. Znači, oni su sa Kosova. Crnogorci obično kažu, pa ovde Sekulića ima 3-4 godine, imao sam ja raspravu sa njima tamo. Ja kažem, pa ništa nije sporno. I kad se on posle malo vratio čovjek, pa kažem, pa ja govorim o 16. To je kaže 16. 17. Pa ja govorim o tom 17. veku. A sad, koji je vek? U majku, u 21. Pa kaže, 40. Četiri veka, pa vi kažete četiri veka, evo ja pričam kako je. Tako da su tu Sekulići. I sad su, ima još Sekulića, hvala Bogu da ih ima još tamo. Ja sam sticajem okolnosti, eto, otišao iz Gračanice. Jednom su me proterali Šiptari, drugi put Srbi. Tako da su, i ja kažem, nekada, znate, nekada kad činite nekomu zlo, ne znate koliko mu i dobro činite. Eto, ja pričam o mojoj najstarijoj ćeri. Ona je sa svojom decom, ona je postala, dobila reputaciju u Beogradu. A medicinski fakultet i ljudi na Kosovo su izgubili. Ali, znate, kad na vlast dođu oni koji su slabi, koji nemaju stručnu moć, a plaše se. Ja sam i zbog toga, mada ja nisam želao da produžim, mada sam imao još imam do 70. godine pravo, ne, nisam mogao. Kako? Ja nisam, ne mogu da shvatim da ja napišem zahtev da me, da produžim nekome ko mi nije dorastao, daleko mi nije dorastao. Ja takvom čovjeku ne mogu da pišem, takvim ljudima ne mogu da pišem u tom vremenu. A drugo, mislim da je onaj ko je rekao da 65 godina su godine kad treba se ide u penziju, bio u pravu. I ja vidim da sam tada donao najbolju odluku. Mada sam miješao, mogao sam da ostanem još da operišem, jer nema ko da operiše taj narod tamo i da radi. Ali tako je, kako je. I ja sam veoma zadovoljan time, eto. Vi ste se penzionisali, ali dan danas radite u privatnom sektoru. Tako je, tako je. Pogotovo sam dobro radio. Mislim, puno sam radio zadnjih 3 godina korone, valjda nisu radile državne institucije, pa privatni sektor imao. Sada sam nešto od proletos malo proredio operativne zahvate. Ali uglavnom radim, a i profesor sam na Međunarodnoj školi visokih strukovnih sestara na postdiplomskim studijama i isto sam pre neki dan dobio ugovor sa ECPD-om, odnosno Univerzitetom Ujedinjenih nacija u Beogradu, gde sam postao i njihov nastavnik. Tako da malo sam spustio loptu i malo to ide laganije, jer više da posvetim vreme svojim unucima i da napravim nekom uživanju. Mada sam i tu i ovamo aktivan. Mada opet kažem, ja sam još mogao mnogo toga da dam ovom narodu na Kosovo i Metohiji. Zbog toga mi je žao, ali okolnosti su takve. Kakve su? Operišete, pišete, ali ono što je još zanimljivo vezano za vašu biografiju jeste da ste uspešno igrali fudbal u fudbalskom klubu za početak Rudnik. Kakav je to fudbalski klub bio? Eto, ja ništa o njemu ne znam. Pa to je Rudnički klub, to je bio Rudnički klub koji se takmičio u Kosovsku ligu. Jel volite Radnički, futbol? Kako ne. Ja sam malo nešto igrao tu futbol, a onda sam kad sam završio, došao sam kod njih i bio sam njihov klubski lekar. I posle kada su nastala ova previranja od 90. godine, 91. ja sam postao član predsjedništva i klubski lekar futbalskog kluba Prištine koja je igrala u drugu saveznu ligu,
Pa onda smo se plasirali u najveći rang, u prvu saveznu ligu Jugoslavije. Ja sam jednostavno, eto, volim i danas, volim i da gledam fudbal. Nije vas povuklo to? Volim sve sportove, ali onda kada sam iz Prištine, kad smo izbjegli, mislim, kad smo se iselili, zvali su mi iz fudbalskog kluba Vojvodine. Ali, znate, mene su bile neke druge muke da sredim svoju porodicu, jer smo došli sa dve torbe. Nisam više imao želje da se bavim time i onda sam tada ostavio fudbal. Znači, stalno sam bio fudbalerima Prištine. Bio i išao s njima i na pripreme i na utakmice. To mi je davalo nekog... To je moj bio neki ventil za sva ono što sam imao tokom operativnih zahvata. Jer, pazite, nije nimalo lako. To su stresovi. Vi predajete vaš život u mojim je rukama. Da vas ja ne oštetim. A zadovoljstvo kad ste vi zadovoljni. To su sve stresovi. Vi razmišljate o bolesniku od trenutka kad ga primite do trenutka kad ga pošaljete kući. I to su, fudbal je bio neka moj to odlazak na utakmice, na trening. Pa i sticanje kondicije, budući da hirurg satima i fizički ponekad aktiven. Malo sam s njima i trenirao, mada sam tad bio u boljoj kondiciji, malo sam bio punački. I tako da, ali eto, to je fudbal i ostao i dan danas strast. Mada ja volim da gledam sve sportove, apsolutno. Ne pratim toliko koliko, ali volim da gledam, volim i vaterpolo, volim i tenis i košarku. Ja sve to, i rukomet, sad sam evo prvenstvo sveta pratio. Jednostavno volim sport. A da vas pitam samo kratko, medicina i ljubav prema medicini, od koga je došla? Jeste sami tako odlučili? Pa, znate... Ili ste prvi u vašoj porodici? Pa ja sam, da, ja sam u mojoj porodici prvi. Nije bilo doktora u Gračanici. Aha. I ja sam bio tako neko boležljivo dete i stalno sam išao tamo u ambulanti. Bila je neka sestra Živka Josifović koja je došla iz Vojvodine, tamo se udela u Gračanicu. I ona bi mi mazala te krastice kad mi herpes izađe. I stalno mi je govorila, sinko, ti ćeš, sine moj, da budeš. Ona nije imala dece, doktor naš. I tako je ona razvijala kod mene. Mada sam ja toj divnoj gospođi, posle kad sam bio lekar, ona je bila stara, je pomagao jer je imala dijabet pa neke gangrene i tako. Ja sam joj pomagao i večito sam joj zahvalan. I onda sam ih gledao još kad su mi se deda i baba porazboljevali, neke druge stvari koje ne želim da pričam. Onda su uticali mene, sam ja želeo da završim medicinu. Ali sam medicinu završio zbog hirurgije. I onda kada je to ukazala prilika, sam rekao, nemojte da propuštate prilike. Nema druga prilika, ova je prilika. Baš tako. Nema drugo vreme. Ja vam sada pričam čovjek koji svodim, priroda je, svodim svoje životne prilike. Tvoje životne iskustva. Ja sam tada i odlučio, rekao sam da je moj otac želeo da budem građevinski inženjer, ja to nisam prihvatio. On se naljutio, ali je posle bio jako ponosan na mene i ja sam stvarno zahvalan mojim roditeljima i moram da spomenem mog dedu i babu koji su strašno bili. Moj deda je stalno tražio knjigče, to je nazivao indeks, da vidi, ja mu pokažem indeksom, stavim naočare, ženov, novčanik i uvek crveni ona 10.000, ko sad 10.000 u novčaniku, uvek je to bilo njegovo i on je bio, doživio je da ja budem lekar. Redovni ste član Srpske kraljevske akademije inovacionih nauka, Srpske kraljevske akademije naučnika i umetnika, inostrani član Ruske akademije prirodnih nauka, viši naučni savjetnik u Balkanskom naučnom centru Ruske akademije prirodnih nauka. Tako je, ja sam pre 5 godina izabran za višeg naučnog savjetnika Ruske i Balkanske akademije i sada je došlo sticajem okolnosti, pred novu godinu sam dobio obavez da sam izabran i za inostranog člana Ruske akademije prirodnih nauka, akademiju u kojoj bitiši radi 25 Nobelovaca. Velika čast. To je meni veliko čast i veliko zadovoljstvo. Možda bi je to bilo bolje da kad sam bio mlađi pa da mogu, ali sad su godine, ali eto, ostavljam moje deci, što kaže moja srednja ćera, tata, ti si nam sad digao još više lestvicu. No, ja sam na moje ćere jako, jako ponosan
i one su veoma uspešne, pogotovo što, znači, rekao sam, stoje obema nogama. Nadam se da će Bog da mi podari još koje unuče i nadam se da će mo biti svi na okupu i sa ćerima, da pomenem i moje tri zeta, s kojima imam jako korektne odnose, poštuju oni mene, poštujem ja njih i samo bih želeo da tako ostane i da im poželim jedno dobro zdravlje. Ja sam sve u životu postigao. Sve sam u životu postigao. Tako da, sada uživam kad se moji unuci, kad se okupe, pa kad se štipaju i svađaju, kad se igraju, kad pevaju, kad se radujem s njima i kad idemo zajedno na more. Lepo je kad silazi najmlađi izjutra na moru i kaže, silazi mi stepenice i ja sedim, a on kaže, dobro jutro, deko. Verujte mi, nema većeg. Jeste. Nema zadovoljstva. Ili sa mojom princezom, koja se, sa našom koju svi mazimo, ona je sad četvrti razred, ovaj treći razred Anastasija. Tako da, eto, imam Vukašina, Andriju, Anastasiju, Dimitrija i Matija. I imam moje tri dive, Aleksandru, Andrijanu i Tijanu. Naravno, moju suprugu Ljubicu. Ljubicu. Za dobrog lekara itekako je važna podrška porodice i evo ovom vašom pričom o divnoj i uspešnoj porodici završit ćemo ovo naše izdanje emisije Put uspeha. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala i vama. I vama, poštovani gledalci, hvala na ukazanom poverenju. Moj gost bio je akademik profesor dr. Stojan Sekulić, hirurg iz Gračanice. Još jednom hvala vam i vidimo se uskoro sa novim čuvarima Kosova i Metohije.